Lijep pozdrav, dragi naši gledaoci iz Holandije. Lohem, mjesto se zove tako. Evo ispred mene odmah bosanski rekvizit, kako ja to znam reći, baklava. A domaćin mi reče da je iz Krajine. Evo ja ću da uputim veliki pozdrav i selam za našu Krajinu. Evo, dole smo često, snimamo predivne priče i tako dalje. Elem, o tom ćemo nešto kasnije. Evo, kao što i sami vidite, stigli smo u Holandiju na poziv naših domaćina, ovih predivnih ljudi koji sjede pored mene. Naša jenge, kako ja imam običaj da kažem, snaha iz Turske, ali evo, saznaćete vi o čemu se tu radi. Naime, ovo dvoje trebaju da se vjenčaju, trebaju da organizuju glamuroznu svadbu. Kako bi ja, ono, tursko-bosansku, ali tu će nam naravno oni reći. Evo, ja ću na samom početku da pozdravim i da nam se predstavi naš prvi sagovornik. Damir Delić, mislim, znam ja tu, ali mislim, volim ja da on to kaže, neka se zapetljam, tako dalje. I naša jenge. Tako je. Emeljka Rakoš. Hvala vam što ste nas pozvali, zaista mi je drago, prvi put sam u Holandiji, kao i naravno ekipa televizije Tata Brada. Moram naravno pozdravim i našu Lejlu koja je ona tu stigla s nama zajedno i našeg Begu i naravno sve ovi ostali. Evo ovako, većinu si čuo šta sam rekao na samom početku. Šta ćemo mi u nastavku da snimimo, ja vam, da vam čestitam unaprijed. Hvala vam. Da nam budete zdravi i živi, da se ono uživate u vašem braku i koji slijedi, ali ja hoću prvi da budem. Hvala. Evo ovako, ti si Bosanac i Hercegovac, da tako kažem, tačno. Sa područja Brčko-Dislihta. Tačno, Brčko. E, ajmo samo ovako recimo, da krenemo iz početka. Koliko živiš ti već u Holandiji? Kao prvo, hoću vas isto da zahvalim da ste došli i dobro došli, isto tebi Lejla. Hvala vam što ste došli. Mi smo, ili otac Rahmetli i mati su u 1993. stigli ovdje u Holandiji. Smjestili smo se prvo u azilski centre, tri azilska centra, jel, majka smo bili. I nakon toga su djed i nena isto Rahmetli dobili jednu kuću i nas je 13 bilo u tu jednu mašla. Kuću za ja mašla stvarno i bilo nam je super. I ja ovdje živim već od rođenja. Ja sam se rodio u 94. godinu. Uh-huh. I od tog dana ja sam Holanđan, ali boga mi bosanska krv koja nikad neće da izblijedi. Nikad neće. Ja ni kap holandskog krva nema, samo jezik. Dobro. Znaš kako, fascinantno mi je to, dugo vremena si u Holandiji, tako? Tačno. Primijetio sam kada pričaš bosanski, nema... Dobro, desi se da ne možeš da se sjetiš nekih riječi, ajmo jeste, reći to, naravno. Super tu te vidim, naravno. Da ti to držiš, odlično. Hvala ti, to mi je mnogo drago da čujem, i zato moram, što... Ajde, završi rečenicu. Ništa. Prekinuo sam ti, izvini. Ništa, ajde, ba, možda. Imam dosta nešto da te pitam, nemoj mi zamjeriti. Ma ništa, ja tebi neću zamjeriti. Moram gledocima da kažem, momak je, vidite sami kako on izgleda. Znači, kamera ga voli, ja savjetovao sam mu da u budućnosti malo razmisli da se malo pojavi pred kamerama, da radimo neku emisiju, da evo, nešto, on nek to bude. Jako mu je profesija doktor, je li tako? Jeste, tačno, i moja buduća supruga je isto doktorica i na nju sam ponosan. Naše jenge. I hvala te isto za kompliment što se tiče jezika. Ja se i borim za jezik, stalno vježbam i hoću da budem u kontakt sa našim ljudima, da i razvijem svoj jezik. I eto, ko što ti kažeš, to je meni najveći kompliment da ti kažeš, na tebi se ne osjeti. Ne, nikako. Hvala ti, hvala. Moram mi to da kažem, prvi put se vidimo. I vjerujte mi, dragi gledalci, kao da se znamo, ajmo reći od rođenja, dragi, naše NG da ne govorim, znači yeah. To je to. Evo ovako, da on joj samo prevede. Jest. Naša turska snaha možemo. U stvari ona je sad bosanska. Ja. Komod, prevedio je slobodno. Jebe mi on bosni zemajit, bosanka. Evo ovako, da mi sad ne odemo na široko, ovako. Reci mi ovo, kako si došao do toga, kako su se vi upoznali?
Kako smo se mi upoznali, to je bilo na privatnu feštu. Mi smo bili pozvani kao doktori. I jedna njena drugarica je nešto, joj nije bilo u redu sa štiklom. I ona je stojala kraj mene i rekao, joj, hoće li sad ova cura, znaš, da joj priđem, da joj nešto pitam, šta je, stalno stoji kraj mene, prođe jedno 10 minuta. I eto, tako je sve počelo. Ja sam nju neko pitanje postavio na holandskom, a ona je meni odgovorila na engleskom. Uh-huh. Ja sam tu mislio, pa sačekaj mala, ti si mene znači razumila, ali odgovaraš na engleski. I tad sam ju rekao, ja pričam holandski i ja, tako je to počelo. Počeli smo pričati o Teddy, o njenom cuki. Yeah. Teddy, to je kao njen sin. Uh-huh. Znači, nisam samo nju upoznao, odmah sam i sina upoznao. A, to. Dobro. Kako kao kizonče odmut, Teddy. Ja. I, eto tako, počeli smo isto jedno drugim prebacivati pacijente. Mm-hmm. Ona je doktorica, eto ja za stomatologiju idem. I ja, tako je romansa počela i ja sam nju jednom pitao, hajmo jednom na večer. Ja. I to je to. I koliko ste se zabavljali vremena? Evo, obzirom da je svadba, evo sutra, odnosno večeras kreće ono priprema za sutra. Hoe lang kennen we elkaar voordat we de bruiloft gingen organiseren? 2,5 jaar? Ja. 2 jaar. Toen we begonnen met het organiseren van de bruiloft. 2,5 godine. Vidio ste se dobro i upoznali, što bi se reklo, on temperament, karakter, sve to. Jesmo. Što se meni sviđa, ona nema fizički toliki izgled, znači ste se, Bog vas je spojio, spario, da više tu nemam što da kažem. Tako je, tako je. I ono, ko što se kaže, nije da je moja, ali Boga mi Nena je ljepša. Nena? Ik zit maakt even een grapje van, het is niet dat jij het bent, maar oma is mooier. Ovako, da ne maltretiramo puno našu jenge, o to je strahu. Možeš nam ti, naravno što raspolažeš sa informacijama, ona je isto također odrastala ovdje ili je kako je bilo? Jest. Ja bih ook hier opgegroeid en... Ik ben hier geboren en inderdaad ook opgegroeid. Ja, jest. Znači tu je odrastala, znači... Jest. Jest, ona je odrasla u Deventer. Ona je se tam i rodila. To je jedno mjesto 20 km od Lohema, gdje ja živim i ona u Deventer. Super. Ona je faktički Holanđanka. Možemo tako reći. Pa, dobit ćeš odgovor isto ko i ja. Jesmo ovdje rođeni, nemoj a nemamo... Nemoj prevoditi. Znači, nemamo kapi holandski. Da ne bi mi ovaj, kako se kaže. Hij zei, oh, maar dan is hij ook Nederlands. En toen zei ik, nou, je krijgt net een antwoord als bij mij. Ik ben gewoon Turks. Kaži da se šalim. Ja, aj maak da grapje. Aj maak da grapje naše Engi. Jeste. E, sad ovako. Dolazimo do ovog momenta kada vi nama sada treba da kažete, nakon vaše zaruke, vi ste odmah počeli da razmišljate o vašoj svadbi. Jeste. Rekao sam, čini mi se, na samom početku, šta nas očekuje, šta ćemo mi tu snimiti prikazati našim gledalcima. Pa najbolje da nam ti tu... Oće. Sve lijepo, onako. Sad ću ja samo nju pitat otprilike koliko smo to planirali. Hoe lang hebben we het ongeveer gepland samen? 8 maandjes? We begonnen in oktober en we zijn nu... April? Ja, in april. Dus... Ja. Nou, mi smo počeli organizovat svadbu. Half jaar. Okay. Mi smo počeli organizovat svadbu u oktobru. Znači, malo više od 6 mjeseci. Mhm. Šta možete očekivati je oko 200 ljudi, bit će na privatnoj lokaciji, The Garden of Amsterdam, to je magična bašta od Amsterdama. I ja, imamo baš listu od 200 ljudi, zato što hoćemo isto da napravimo privatno i ekskluzivno za naše goste. I kao što mi mislimo... ovo je baš kao iz bajke lokacija. Pokazao si mi sliku, fotografije tog svadbenog salona, zaista ja sam rekao Janet.
To bi Arabi. Ja razumijem, razumijem. Ja. To i ona razumije, Janet. Ja bi toliko Janet isto. Ja, bi bilo da je sproki format. Ja, hoćemo baš da napravimo nešto kao iz bajke. I to ona zasluži. Ma bijelog tona. Yes, cvijeće, puno zeleno, znači da izgleda kao priroda, zato što mi kao osobe volimo puno prirodu, volimo vodu, volimo cvijeće, volimo sve što je domaće, naravno. Kako se kaže. Zato će biti domaće jelo, bit će isto pola-pola, znači turska jela. Uglavnom bit će za svačiji ukus. Za svačiji... Niko neće biti zapostavljen. Niko, boga mi. A bit će, boga mi, i pića, da ne bude i niko zaostavljen. Da i to bude u potpunosti. Znači, bit će i baklave, bit će i slatko. Sve. Bit će i bit će, boga mi, da izvini možda nekim gledalcima, bit će i pečena rakija što smo mi pekli. Eto, ja sa ocom rahmetli i na to sam ponosan. I bit će fešta top, kao iz bajke. Svaka čast. Evo, ovako mene još ovo zanima. Naša jenge, šta kaže na Bosnu, na jezik, to me zanima, eto. Wat vind jij van Bosnië en wat vind je van de taal? Ik vind het ten eerste een prachtig land. Ik ben er ook heel graag. Ik vind de taal, ik probeer het te leren, maar ik vind het heel moeilijk. Dus ik heb daar nog even tijd voor nodig, maar ik doe mijn best. I kako ne možeš sad biti ponosan na ovo? Zaista. Znači, i vježba, jezik, kaže da je Bosna savršena, lijepa, lijepa priroda, da je zavolila zemlju i jest da joj je jezik malo težak, ali bori se... Ipak je, jest. Razumljivo je zaista. Tako je. Ali, da. I opet se bori. Eto, to... Dovoljno samo holandski naučiti. To je holandski. Nederlands je sal moeilijk. Ja. I ne, stvarno sam ponosan na nju. Pričam malo bosanski. Ponovi. Pričam malo bosanski. Ovi u backstage-u mogu dati aplauz. Može. Uglavnom, ja moram ovom prilikom da tamo pozdravim, poselamim backstage, našu Fiki. Glavnu i odgovornu urednicu svega toga i tako dalje. I ovi ostali koji su, evo, tamo nećemo i sada snimat. Kažu, nisu se sredili. Aj, snimit ću ja vas sutra. Jes, tako je. Uglavnom, evo, pošto smo i pri kraju. Znači, sutra snimamo gala svadbu. Može. Sve što smo najavili, možemo tako reći. Jest. Ja mislim da se tako može reći. Baš gala i... Ja, naši gosti će isto doći u lijepu odjeću, to će biti haljine, odijela, smoking, ma šta, stvarno što vidiš na internetu i na Instagramu i na gali od Pariza ili nešto, to će biti sigurno. Evo, ja se, da se ne ponavljam, zaista mi je drago što sam evo došao ovdje, da sam vas upoznao, tako lijepe insane, fine. Hvala. Bog će dati tako da se mi vidimo opet. Tako je. Tako da se, jel u Bosni ona bila? Jest, ona je već... Viš, tu smo zaboravili. Ja. Ufak bi ja in Bosni je geweest? Al vier keer. Četiri. Četiri puta je bila u Bosni. Jest. Stvarno. A zato ona nama i tu sve rekla kako oduševljena Bosnom. Jest. Šta je se najviše svidlo? Mm-hmm. Ako uporediš Bosnu sa Turskom, Bosna ima više prirode i zeleno. Mm-hmm. U Tursku zato što je... Ja, mnogo vruće i suho. Da, razumijem. Nemaš toliko zeleno. Ik zeg even dat je Bosnije zo mooi vond, omdat het zo groen is, mooie natuur. Mm. I nije dira to naša priroda. Znaš, niko to nije diro, niko to nije uništio. I tu joj se sviđa. I voda, boga me, eto, kad smo bili na Uni, kad smo bili, joj, ne znam gdje smo sve bili. To joj se sviđa. I janjetina. Jablanička janjetina. Mala dere janjetinu ko niko. Joj, mesa. Ja, voli meso. I to je isto rekla. Ik zeg even dat je zei van Bosnije zijn nummer 1 met vlees. Kad je bila u Bosni prvi put... En burek. Burek, ja, u Sarajevo. Kaže, što se tiče mesa, Bosanci su broj 1 u Evropi.
Znači, vodijeći smo što se tiče mesa. Je, vodijeći, stvarno jesmo. Broj jedan. I burek. Burek. E, što se tiče bureka. Dobro. Znaš da imamo problem, kako kažu Bosancu, nemoj samo reći da je burek sa sirom. Jo. I bit ćeš miran, rahat, do kraja života. Baš, do kraja života. E, što se tiče, kad si pomenuo burek, a, kod njih burek je također smes. Jest. Tako kažu. Jest. Da ne bude zabune, to moramo reći. Jest, tako je, tako je. Ba jullie is ook burek is met kujmalo, to? Dat verschilt. Niet, het is niet standaard altijd met kruimelen. Oh, bogam nije standaard, kaže. Da je het wordt sa, ook heel vaak met kaas, met sir. Maar dan is het ook gewoon burek. Ja. Aha, sir. Kod njih se isto kaže, ako je sirnica, isto se kaže nešto burek. Se ja, nešto zamotano, kako se jest, kaže. Jest. Znači, je verschillende soorten burek. Ja, imaš različite bureka. Dobro, jesi ti nju rekao da se Bosancu ne kaže burek? Jest, jest. Ja vejt, da te in Bosnije burek is met fleš, sirnica, hej me fan, hej me fan. Hvala se našali. Ja, juk. Tako je. Ništa, ljudi moji, hvala vam puno. I tebi isto hvala što si nam došao, drago mi je i njoj, baš smo sinoć, jest, sinoć smo popričali. Nama je isto drago da smo vas upoznali. Vi ste veoma, veoma dobri ljudi, otvoreni i kod nas to paše. Ako Bog da, ja sam rekao, Bože zdravlja, pa se vidimo u Bosni. Znači, Jenge da nam dođe obavezno. Jenge je tu u Bujrum. Da se popije kava. E sad, štiče kahve. Dobro. Turci malo piju kahve, tako. Čaj je broj jedan. Ja, wordt ja, wordt čaj of coffee meist gedronken? Čaj. Čaj, aha. Ja. Eto vidiš. Može onda na čaj. Ja, dan een teetje bij jou. Ja. Damir je moj počin. Ovako, ako želiš koga pozdraviti, prepuštam ti. Pa želio bi da pozdravim svu Bosnu, svi što nas gledaju, da nas zavoli i... Zavoljeće sigurno. Hvala, hvala. I možda, Boga mi, jedan lijep pozdrav djedu i neni što su došli iz Sazina, znači sa autom. Znači u takvim godinama si i da dođeš unuku na svadbu u Holandiji, to je, Boga mi, kapa sa glave. Isto ljudi iz Brčkog što su nam došli. Ja ne znam kako da im se zahvalim i Boga im posebnu zahvalnicu za moju mater i oca Rahmetli, naravno. Eto. Neka mi laka crna zemlja. Tako je. A vama naravno želim, još jednom, evo moram ponoviti, puno sreće, da ste mi živi, zdravi, mnogo godina, svi zajedno i Nina, naravno, familija. En ook voor jouw familie, dankjewel. En ik hoop dat jullie gelukkig zijn in het leven en alles jullie in de toekomst. Hvala. Sve ono što sam ti rekao privatno, evo sad govorim ja. Alles wat privat is gezegd, heb ik... Nee, maar glumi nikako. Ja, er is geen acteerles hier. Eto, dragi moji prijatelji, dragi moji gledalci, eto, kao što ste imali priliku da čujete, naravno, u nastavku, evo, idemo da vam prikažemo kako se veseli na svadbi, ovoj gala svadbi, tursko-bosanska svadba. Lijep pozdrav, šaljemo se vama iz Holandije. Dragi naši prijatelji, sad hoćemo da pošaljemo poruku na našem materinom jeziku. Merhaba arkadaşlar, umarım bu bölümü beğenirsiniz ve Tata Brada kanalına abone olmayı unutmayın. Slažim se potpuno sa time. Dragi naši prijatelji, gledajte Tata Brada i širite ljubav. Oh,
Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.